ovde smo na novim terenima, a sad recite mi iz ugla trenera koji stvarno i dugo radi u akademiji i dugo ste radili i tamo na kod sportskog centra 11. april. Koliko znači ovde što imate na raspolaganju više terena i šta sve je to novo za vas u radu? Pa jeste, ja sam jedan od prvih trenera koji je počeo da radi u akademiji. Radili smo prvo na 11. aprilu, tamo na tri terena, posle smo se raširili na još jednoj lokaciji, terena, radi tako, teniski klub Ušće. Imali smo ukupno šest trenera na dve različite lokacije, što je bilo bolje nego sa tri, jer imamo dosta dece, teško je bilo organizovati ih sve, pošto ne možemo da imamo, nismo ni mogli da imamo terene na jednom mestu. I taj problem smo napokon rešili, evo sad smo tu, teren je... Koliko ovde ima? Olim. Imamo sedam terena šljakastih, imamo dva terena brze podloge, to mnogo lakšava rad, s obzirom da imamo veliki broj dece, što naše, što inostrane, i za kombinatoriku dece na treningu, i za više sparingovanja, i sve, i mogućnost primanja nove dece, uslovi su sada besprekorni. Znači oni mogu i da, kad ima malo i slobodnog i vremena i neki teren, onda da iskoriste za sparing. Pa, ceo koncept akademije je napravljen samo u okviru dece od... Znači takmičarski strog. Takmičarski od 12 godina, pa do 25, 26, 29, zavisi ko kako želi da se bavi tenisom. Posle treninga oni mogu da ostanu ovde, tereni su slobodni, namenjeni su samo za njih. Radimo od 8 ujutru do 6, 7 popodne, zavisi koliko imamo dece. Posle toga oni su već mrtvi, kondiciju ujedno imaju tu i da. Sportski dan je za njih gotov. Sad vidim da su tu uglavnom takmičari od 16-17 godina, rekli ste da ima i drugih, kako je to organizovano po uzrasnim kategorijama? Pa da, ovde smo skoncentrisani više na decu koji su okrenuti skroz takmičarskom tenisu. Žrtvovali su svoj život za to, treniraju po 4 do 6 sati na terenu, tako da to su sad deca u uzrastu od 16 do 18 godina najčešće. Imamo i mlađu decu koji imaju 12 do 14 godina, oni treniraju naravno manje, ali oni su po cijel dan tu aktivni na teniskom terenu. Oni treniraju 4 sata, sad trenutno na terenu ima, kao što možemo vidimo, to su deca koje se spremaju za ITF-ove. Znači to sledi sad tokom leta? Pa mi generalno igramo ITF turnire preko cijele godine. U Evropi ih imamo više u toku leta, ali akademija i prošle godine putovala grupno, no i za Keniju i za druge afričke zemlje, da bi uzeli što više poena i deci privukli tenis da bude ekonomično. Da, i da bude povoljnije za roditelje. Tako je. Znači, to je u planu i za ovu godinu? To je u planu za ovu godinu, sad kreće evropska turneja, imamo dosta turnira u okolini, dosta dece će biti za jedno mjesec dana odsutno iz akademije, ali pritom stižu mlađa deca koja će popuniti kapacitete koje sportski centar Olim pruži. Da, hvala, srećno na svim turnirima i vidjet ćemo se i dalje ovih mjeseci. Hvala vam što došli. Thank you.